A ne prodam, a to me zezdaš, bo. A tu izdužim? Aha. Znači samo izdužim? Samo zezdaš, bo, da, neću, zadržat ću ovaj put. Tu. Aha. Drugačije. A jest. A dobro, morat ću malo mijenjati. Da, ne, mislim, baš koncept, šta? E, ma ne, mijenio sam do sada, ovo ostaje, ona ostaje. Da. Pa dobro, možda kasnije prodajem, ali tu. Da, da, lijepo. Pa eto, tu sam ja, ako budeš štuka se radim. Ma, ja tu radim 3-4 mjeseca i vidim svaki put nešto tu, a inače mi je, ona, nije struka, ali volim. Da. I muzici sam, fotografiju, to. Jeste li sve? Jesam, skoro sve, evo. A ovo je iza? A ovo je iza, isto. Šta ti je? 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 Šta